Opštinskoj organizaciji penzionera u Smederevskoj Palanci protiče još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Hoćete da vam se predstavite i da kažete kako protiče ova akcija. Doktorka Vesna Bosnić, doktorka opšte medicine iz Instituta za transfuziju krvi Srbije. Akcija protiče u najlepšim mogućim uslovima, u lepom prostoru i u lepom okruženju. Nas su domaćini jutros jako lepo dočekali, a dočekali su nas i dobrovoljni davaoci krvi. U prvim jutarnjim satima krv su dali naši najmlađi, vaši najmlađi sugrađani, i to su učenici srednjih škola, oni koji prvi put daju krv, koji su najhrabriji i najsmeliji. Oni su nas dočekali još pre 10 sati, bili su ovde. Sada dolazi građanstvo, sada je akcija malo u opuštenijem ritmu prolazi, malo sporije, ali jako lepo i atmosferi. Znači, zadovoljni ste odzivom? Jesmo, znate šta, nama je odziv u suštini, ne mogu da kažem da nije važan, ali nam je važno da naši davaoci dođu ovde odmorni, naspavani, zdravi, entuzijasti, da budu dobro raspoloženi i sa željom, naravno, da spasu ljudski život. Kada akcija prođe bez jedne neželjene reakcije, to je uspešna akcija. A pogotovo i sad, može se reći, u ovakvoj situaciji kada su meseci koji su za nama i ispred nas, što se tiče količine i raspoloživosti krvi na najvišem nivou, tako da sada ne brinemo i mnogo je opuštenije za rad.